E, gotovo sve? Ja. Što nam sladak ovaj meda, hoću da ga nosim u Oli u kući, jel da medeni? A ovo je, sve imamo, je li tako? Ok. Hvala, Jaco. Možemo? Pošto je ta nova godina, valjda kažu da treba u ponoć nazdraviti šampanjcem. Sada u emisijama nije dozvoljeno niti da se pije, konzumira i slično. Ali ćemo pokazati kako vi možete za novu godinu da pripremite jednu lepu poslasticu od šampanjca. Mi ćemo sada pripremiti, naravno nećemo probati, ali možete, kao što sam rekla, bit će vrlo zanimljivo i lepo i dekorativno. Tako da vam dođe kao lep ukras, a i kao lepa poslastica. Nađite neki šampanjac, može biti čak i dečiji, onaj koji nema alkohola, može i neki šta god. Mislim, nećemo one najskuplje. I šta radimo? Prvo ću uzeti u pola šolje vruće vode. Opa. Ću sipati jedan želatin, dakle jedna kesica želatina, da se otopi. E, ovako, promešamo. I to ćemo dodati nakon što se otopi u šampanjac. Ovdje nam je šampanjac, treba nam jedna i po čaša. Sipajte lakše, da baš ne peni. Me iznenadio koji god da si. Joj, ljudi, jeste se vi iznenadili? Ja mislila da je ona najobičnija lutka. Koja je ovo smislio, genijalno. Pando, kako si? Dobro. Jel ti lepo za novu godinu, ovi praznici, tako to? Mnogo ti je lepo. Imamo svašta za jelo ovdje, znaš? Si gladan? Gladan si. Okej, sedi pa sad kad napravim ovo, daću ti svašta. Dobro ste ovo smislili, kogoda je smislio svaka čas. Nemoj sad ništa da mi uzimaš. Okej, dobro. Dakle, krenula sam. Sipamo šampanjac, jednu i po čašu. Tako. I unutra, još malo, dodajemo ovaj želatin rastvoreni. Tako. Mislim, malo mi je neobično, moram da priznam da ovako radim. Međed pored mene. Hoda i gleda šta će da smaža. Nemoj mene, molim te. Nećeš, mene voliš. Dobro. E, ovo ćemo ovako malo razmutiti, sve zajedno. I sada uzimamo čašu. Neku čašu, može onako ova malo kao za vino, može biti neka ona šira, koju god imate, potpuno je sve jedno. I onda lagano sipamo unutra ovaj šampanjac sa želatinom, ali stavit ćemo ga na stranu jer ćemo da napravimo takvu dekoraciju. E, ovako na primjer. Ovako. I sada ovako čašu stavljamo u frižider. Može, Medo? Da se ovo stegne. Ok? Dakle, podglavite u frižideru s nečim već da vam se ne prospe. Evo ga. Stavit ću ovdje da podglavim i izvadit ću ovaj jedan koji sam već... Evo ga. Steglo se. Kad je stegnuto, izgleda ovako. Lepo, Pando. Lepo. Dakle, ovo je prvi sloj. Sljedeći sloj ide sa pavlakom, slatkom. Ovdje imamo slatku pavlaku, jedna šolja, neumućenu slatku pavlaku i opet imamo želatin. Opet sipamo u šolju pola čaše, tako, vrele vode. Stavimo želatin da se jedan razmuti. Dobro, dobro. Sve u redu. Kad se rastvori u vodi, sjedinimo, opa, to ću sada ovdje, sa slatkom pavlakom. Evo ga. Tako. Sipamo unutra i želatin.
to sve promešamo. Dobro. Kad dobro promešamo, sipamo kao sledeći sloj ovde u ovu čašu. I pazite, sad isto idemo na jednu stranu. Dakle, nećemo da bude skroz ravno, nego ovako nagnemo i ovako sipamo. Tako. Držite ovako i nosite ponovo u frižider. Podglavite nečim da se stegne upravo ovako. O, Pando, hvala ti. Hvala. Kad se stegne, evo ga, izgleda tako. I sada već pretpostavljate da još jedan sloj ovog koji smo već napravili sa želatinom šampanjca i to ide ponovo u frižider. Sad može ovako ravno da se stegne do kraja. Hvala, Pando. Tako, može da zatvoriš. Kad je stegnuto do kraja, izgleda... Lepo. Izgleda tako. I sada, to može biti to, a možete da napravite neku lepu ovako po obodu dekoraciju, tako što ćete ovu slatku pavlaku mogu da iskoristim, da sipate slatku pavlaku u neki tanjirić, na primer ovde, ili možete neki šećer da otopite, to je možda i bolje, jer će onda biti dugotrajnije. I sada ovako, samo da ne ispadne, neće, evo, nagnemo, pokvasimo i sad napravimo sneg kao dekoraciju. Prah šećer, može ovako. Pa izgleda lepo. Još malo. Tako. Evo ga. A može i... Briga Pandu. Evo ga. Panda bi da se mazi. Eto, šta da vam kažem. A može i ovako i u neke mrvice. Pa onda izgleda... ovako. I džaba ja to sve radim kad je Panda preuzeo sve. Dakle, evo nam lepih novogodišnjih gel želatin. Slatki sa pavlakom šampanj. Pando, ti baš voliš da budeš u centru pažnje, jel da? Vidim, vidim. Opasan je ovaj panda. Eto, živeli, probat ćemo za novogodišnju noć, baš. Tebi, to je za tebe, ali kad bude nova godina otkucavala u ponoć. Ne možemo sad pred kamerama, to ne sme, ne.